Dobar dan, ja sam Gorica Popović, glumica. Javljam vam se sa snimanja jedne lepe serije Zbornica. Mi se ovdje divno zabavljamo. Moj poziv je divan, veoma ga volim, zato što se mi glumci zapravo stalno igramo. Igra je za mene divna stvar i zato sam se obradovala kad sam čula da su mladi ljudi iz Vladičinog Hana osmislili jednu novu sportsku igru Bilbao. Naročito sam se obradovala zbog toga što mislim da mladi ljudi predstavljaju onu pokretačku snagu i sve ono što treba da bude dobro u našem društvu i uopšte u životu. Tako da se radujem da oni se nisu priklonili nekim glupostima, reality programima, tabloidima, glupim žurkama, nego su osmislili nešto novo, lepo i zdravo. Podrška za sve ljude iz Vladičinog Hana i za novu igru Bilbao. Pozdrav!